Prvo čaplju da snimamo, dragi gledalci, evo sad ćemo. Ajde, dođi Pavromo. Ti sprovodiš. Ne kažeš, slobodno. Ali na ovom lako to pica. Edi gona, gledam. Veseli, pa što te voli kurac? Stani ko što vamo, ovako stani. Pica snima? Jel snima picu? Ajde. Dragi gledalci, nalazimo se pored reke Toplice. Evo vidimo kako se ona izlila i narod je u tuzi. Znači pravimo... Evo gospodine, dođite gospodine. Ajde. Samo. Evo nalazimo se od Toplice, heroj Vitrovca, mnogo voda i udavina ljudi. A što ćete da kažete vi? Je vaša kuća možda poplavljena? Da. Ja... Gadno? Ja. I koliko je šteta? Ajde. Koliko je šteta? 7.000 eura. To je to.